Udruženje Žena važna si iz Niša i Žena uz ženu iz Beograda organizuju posebno emotivan događaj posvećen ženama koje se hrabro bore sa rakom dojke i onima koje su, nažalost, izgubile tu bitku. Pričamo danas o tom događaju, ali pričamo i o ženama koje se bore sa karcinomom dojke i hrabrim ženama koje su se nekako uhvatile u koštac sa ovom bolešću i ne daju da ih pobedi ni bolest, niti da ih slomi. I oktobar je mesec borbe protiv karcinoma dojke. Pričamo i ovog meseca, mada mi stalno, znate da stalno nekako govorimo o tome. Tim povodom moje gošće danas su Tanja Kostov, Udruženje važnosti. Dobar dan. Dobar dan, dobro mi došli. I Jovanka Stojković iz istog udruženja. Jovanka, dobar dan. Dobrodošlica velika i vama. Hvala vam što ste danas moje gošće i što pričamo o ovome i što podsjećamo ljude da budu empatični, da budu humani, da pomognu, ali nekako i da preventivno deluju, da nekako smanjimo broj obolelih. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Drago nam je da ste nas pozvali u vašu emisiju. Da, došli smo da porazgovaramo malo o tome, o našoj bolesti, o tome da planiramo jednu akciju vrlo bitnu koja će se desiti 22. oktobra. To je akcija To je sada utorak, sreda, dobro. Tako je. Održat će se na teritoriji opštine Medijana. Ona nam je puno pomogla o tome. Inače, sadnja će biti, to je, kako se zvaše, Tutino igralište. Na Vizantijskom bulevaru, pored Gabrovačke reke. Da, znaju gledaoci, ja verujem, ako ne, onda preko puta Parka Svetog Save, je li tako? Tako je, uz tu nekadašnju Gabrovačku reku, sad više ne postoji, ali tu će biti sadnja tih sadnica. Sadnice su onako simbolične, to su platani, ginko, to su neke biljke koje su dugovečne, imaju svoju simboliku, s obzirom da i mi težimo ka tome da se borimo i da trajemo što duže. Te sadnice će imati svaka svoje ime. Žene će saditi, znači, u svoje ime i u ime žena koje su, nažalost, preminule, koje su se borile i izgubile bitku. One će se zvati po tim ženama, pretpostavljam? Znači, bit će... Mogu ja da kažem, pošto je akcija Vrt Nade i Kutak sećanja. U Vrtu Nade će žena svaka da zasadi za sebe svoje drvo. Ko ne bude mogao da dođe, neko drugi će zasaditi. Ispod svakog drveta će ostati ime te žene. U Kutku sećanja takođe za žene koje nisu više sa nama. Da, to je taj Kutak sećanja. Koje su izgubile bitku sa ovom bolesti. Dobro, ko treba da dođe? Svi možemo da dođe? Da, naravno, svi su pozvani. I mediji. Da, mediji, ko hoće da nas podrži, žene koje su prošle, koje smatraju da treba da budu tu, da se druže sa nama, da čuju nešto više. Trebale bi da čuju da treba da vode račun o svom zdravlju, da idu na preventivne preglede, da ne bi došlo dokle ne treba. Da. I ako dođe, nekako je lakše izboriti. Kad se iskustva razmenju. Jeste, i kad se izmenjuju iskustva, i kad se čuje, i kad se u samom startu to sve otkrije. Platani i ginko, sadnice će biti tamo, tako? To je obezbeđeno? Obezbeđeno je 25 sadnica. Biće, znači... U 11 časova. Da, u 11 časova. Počinje ta sadnja. Znači, samo dobru volju da donesu, ko želi da... To je inače projekat Aleksandra Jovića, da, gospodina Aleksandra Jovića iz Beograda. Onda je Udruženje Žena uz ženu iz Beograda, na čelu sa Anom Dornik, to već u Beogradu sprovelo delo. Da, ja sam prisustvovala toj sadnji kad je bilo u Beogradu, tako da je bilo vrlo emotivno i puno emocija. Tako da smo mi poželjeli da ovdje u Nišu vrt takav postoji i da seća na... Jeste, i da sve podsjeća... Pa jednostavno to će biti jedan parkić koji će, da kažem, biti naš parkić, naravno, i svih građana, ali eto, gde možemo da se sastanemo, da popričamo malo, da se družimo, da
Tako. Dobro, udruženje Važna si. Evo, i ja sam. Da. Postoji koliko? Nepunih godinu dana? Nepunih godinu dana postoji udruženje. Za sad još uvek nemamo svoj prostor, ali radimo na tome. Tu će biti, nadamo se, neke razne radionice, druženja. Za sad imamo Viber grupu, Facebook grupu i na Instagramu. Tu su uglavnom žene koje čim čuju i od nekog one uđu u tu grupu i tako može da se razmene. Ona okuplja žene koje su obolele od karcinoma dojke, ali i one koje podržavaju. Da. I u suštini delimo savete razne. Žene su uglavnom u startu uplašene kada čuju za tu dijagnozu, što je normalno, da. I tu smo uvek za svaku bilo koji savet da damo, da im pružimo podršku i sve to. Kad je neko uplašen, ne zna ni kako da krene u borbu zapravo protiv toga. Tako da je važno da čuje nečije iskustvo. Znate kako, vrlo je nezgodno. Prvo, sve su nepoznate stvari, ne znaju žene šta treba da jedu, kako da se ponašaju. Psihički dosta žene padnu i to je mnogo bitno da se podrška da, jer psihička podrška je mnogo bitna. Mnogo bitna u svemu tome, ali je bitna i podrška porodice. Vi, Jovanka, ali tako niste? Ja nisam obolela, moja sestra bliznakinja jeste. Ja sam uz nju sve prošla kao da sam i ja bila na terapiji. Bila sam svaki put sa njom kad je primala terapiju, upućena sam u sve. Tako da kad smo osnovale udruženje, od samog starta sam sa njima. Podrška sam i njima i ostalim ženama, iako nisam... Da, ja vas razumem, u potpunosti vas razumem, jer nekako i vi treba da se suočite sa strahom, ali treba i da skupite hrabrost, da budete podrška osobi. Pored vas to uopšte nije lako. Ne zna se šta je gore, da li gore vama ili njima. Ne, pa mislim vama u svakom slučaju. Ali je nezgodno. Ali je vrlo... Moja sestra ima ožiljke s polja, ja sam to doživjela na neki svoj način i imam ožiljke u srcu, tako da je to posebna neka povezanost, jer smo mi identične bliznakinje, tako da... Ja, kažem, razumem vas u potpunosti, razumem te vaše suze, evo i ja sam malo zasuzila, ali dobro, važno je da se skupi hrabrost i da se krene u borbu. Vi se 5 godina ste... 5 godina, da. Već... Pa, vi ste dobro. Hvala Bogu, dobro. Aha, dobro, je li bilo teško na početku? Pa, znate kako, ja sam to prihvatila kao i bilo koju drugu bolest. Znači, jednostavno, ne volim kad se kaže da je karcinom dojke ili bilo koji karcinom smrtonosna bolest. Po meni su sve bolesti smrtonosne. Znači, može da se umre i od infarkta, i od srčanog udara, i od šećera. Ja sam jednostavno stavila sebi u glavu da ja to partiju po partiju moram da prođem. Jedna hemoterapija, druga hemoterapija, zračenja. Bila je korona i koronu sam prošla. Tako da to, znači samo hrabro i idemo dalje. Pa tako sam prihvatila, tako sam rešila i posle toga malo promenila sebe na bolje. O tome sam ja pričala pre neki dan u emisiji. Da, nekako žene promene sebe, shvate da moraju da više vode računa o sebi u svakom mogućem smislu, ali to ih brzo prođe. Kada rezultati budu dobri, 2. godina, pa 4. godina, pa 5. godina, pa bude sve okej, onda se nekako vratimo na staro. Kod mene je trajno jer ja sam rešila da budem srećna, da putujem, da posvetim pažnju više sebi, jer ja sam ranije bila uvek svima dostupna, što je okej, naravno, ali sad nekako stavljam sebe na prvo mesto, pa onda sve ostale. Smatram da nisam sebična, jer jednostavno, tako je, jer jednostavno cenim sebe. Znači, do ranije je uvek bilo, svi su nekako na prvom mestu, ja sam tu negde, pratim svakog, međutim... I onda izbije tamo gde ne treba. Tako je, i emocije su vrlo bitne. Smatram da su dosta bitne u ovoj bolesti. Kad i potiskujete bilo koju vrstu neke negative i sve to izađe
Aha, to znači, dobro što znači, treba da se kaže. To ste gledali, jel da? Ja sam impulsivna. Ja smatram da treba da se kaže ne baš sve što se misli, ali na neki način da se ispolji sebe, da se ne drži u sebi. I meni je sad stvarno mnogo lakše. Jednostavno funkcionišemo lepo. Jako mi je drago što pričamo sad o ovome, jer nekako da osvestimo žene da ne dođe u situaciju da se razbole, pa onda da kažu, aha, sad ću da budem ja sebi sama najjača. Pa, znate kako, kod nas na Balkanu, pogotovo na jugu Srbije, nešto što meni mnogo smeta, su žene uglavnom u drugom planu. Da ne povredi muški deo gledalca. U suštini žene su uvek te koje moraju i da spremi, i da gledaju decu, i da, znači sve je na ženama nekako po meni. Žene se tu izgube. I onda ja to moram, ja to mogu, ja to moram, ja to mogu i onda kad dođe kvrc posle vidiš da svi mogu po nešto. Znači smatram da treba da se dele poslovi, ne postoje muški i ženski poslovi po meni, znači treba da se dele malo i da se to sve lepo izađe na... Jako ste lepo rekli, ja samo pričam i onda malo u pravu ste malo možda... Ja sam to primenila ranije, nisam, ali sad da i mnogo mi je lakše i mnogo mi je bolje. Dobro, se slažete Jovanka sa njom nekako. Moramo da naučimo da cenimo sebe. Prvo sebe pa sve ostalo, jer kad se razbolite, onda je možda kasno. Može da bude. Evo za te žene koje ćemo saditi drveće u sredu je kasno da se osveste, a nekako najbolje je da se, pa dobro, nekako sad, ja ne znam, ja imam žensko dete pa ga vaspitavam da bude onako malo drugačije nego što su naše bake, recimo, bile, ali dobro. Pa lepo je da se drži porodica, ali treba malo i žena da se poštedi nekad. Moramo sami sebe da štedimo, tako? Moramo da naučimo. Koliko žena imate na tim vašim grupama? Koliko... Zvanično osnivači su 8 žena. A inače u grupi imamo za sada 15 do 20, da kažem. Tako, ne znamo baš. Jer se stalno ubacuju se nove žene. Tako da... Ima žene koje se interesuju, koje... Neke ne žele da se eksponiraju u grupama, pa privatno zovu i tako. Da, i to je u redu nekako. Da, jer nismo svi isti stvari. Treba pustiti sve da ispolje kako misle da treba. Pa sada ćemo vidjeti na sadnji te žene koje ni mi nismo ih videli. Doći će da podrže nas i da zasade svoj drvo. S obzirom na to da ste mlado udruženje, ja sam dobili odluku, moram da kažem, da ste mlado udruženje, koji su vam planovi, šta planirate? Čime ćete primarno da se bavite? Da li i dalje da budete podrška osobama koje se bore sa karcinomom ili nekako i preventivno da delujete? Šta vam je cilj? Pa naravno, ima dosta toga što se planira. Mislim, za sada još uvek kažem, eto, čekamo da nađemo negdje neku prostoriju gdje ćemo da se sastajemo i gdje ćemo sve međusobno da delimo neke ideje, pa vidjet ćemo. Ne znam, savjeti dosta, šta god čujemo ili saznamo, na primjer, da postoje neki pregled, evo, i to će isto da bude karavan, da, na Dornik će doći isto, karavan će biti pregledi, znači besplatni. Da, i to 20. Da, to je u Stop Shopu. Pa će udruženje Važnosti biti tamo sa svojim pultom i žene usmeravati da... Aha, dobro. Kada se to dešava? To je 20. sada oktobra. U Stop Shopu? U Stop Shopu od 12 do 18 časova će biti... Besplatni mamografski pregledi? Ne, ultrazvučni. Za žene do 45 godina. Tako je. Aha, dobro. Zato što mamografija je od 50 ili... Tako zavisi, da. Ali ovo je ultrazvučni pregled. I bilo je dosta mamografskih besplatnih pregleda, ali ja ne mogu da se setim da li bio neki ultrazvučni i to je nekako dobro i da se mlađe žene pregledaju. Da, na vreme se, da kažem, sazna kakvo je stanje, da se ne zakasni. Jeste vi na vreme saznali? Pa, kod mene je praćeno 5 godina
unazad i u suštini sve je bilo dobro. Čudno, kod mene je malo korona usporila sve to. Ja sam trebala to da čistim, međutim korona ne može pregled nikakav. Bilo je baš, znamo svi, nezgodno. Cele godine ja nisam imala nikakav pregled, nisam mogla nikako da dođem do lekara. I kad sam došla onda na toj operaciji sam saznala da je maligno, da je karcinom dojke. Malo mi je bilo neprijatno i onda sam rekla doktoru da želim da to sve sklonim i to je to. Posle sam sve po uputstvima doktora. Aha, ne ono deo samo da sklonite, nego kompletno. Da, skroz i kažem, hvala Bogu, sve je očišćeno. Eto, ja sam išla redovno, ali nikad se to ne zna kad će u kom trenutku da proradi. Da, sestra? Moja sestra je, ona otkrila samo pregledu. Bile smo zajedno sticajem okolnosti na moru i onda je ona nešto primetila, reagovala i hvala Bogu na vreme je to sve, da kažem, prvo hemioterapija, znači ceo ciklus lečenja je prošla, hemioterapija, onda operacija i zračenje na kraju, ali se posle 5 godina njoj opet pojavio na limfnom čvoru i to je, da kažem, isto operaciju je imala i sada je na inovativnoj terapiji koju prima na 3 meseca. Jel ovde kod nas prima ili mora za Beograd? Ovde ima u Nišu? Da, evo baš je danas primila. Aha. Zato ona nije došla, nego sam ja. Dobro, pa lepo je i da iz vašeg ugla čujemo, zaista. Vi niste više ni na kakvoj terapiji ili jeste? Ne, ja imam taj lek Nolvadex koji se pije, inače žene ga piju od 5 godina, pa negde se i produži malo i tako. Znači, evo još 1 godinu imam to da primam i to je to za sada. I to je to. Nadam se. Nadam se i nadalje, da. Ne za sada, nego to je to. Koja je vaša poruka? Koja bi vaša poruka bila sada? Tanja? Pa... Da osluškuju svoje telo i da prevenciju, da se pregledaju što, ako nešto primete, da ne bi bilo kasno. Pa naravno, najviše pregledi i da čuvaju sebe. I da čuvaju, dobro. A jeste vi od onih koji su, kako ste živjeli pre toga? Jeste pušač, jel ste... Ne, nisam. Pa da, i to isto nema. Nisam pušač, nisam nešto, da kažem, pa nisam ni što se tiče hrane, normalno sve. U suštini ništa nešto drugačije nego... Mada i kasnije se isto preporučuju da ne mora nešto mnogo da se menja. I ishrana i sve to. Znači, pa način života da, ali ishrana ne baš. U tom smislu? Tako je. U suštini ništa nešto drugačije. Jedino što je bio mnogo brži život. Znači, malo si ima vreme za sebe. Kažem, opet sve se gleda da se završe neke druge obaveze, a ja onda kad stignem, da, za sebe. Tako je, da, iako stignem. Znači, odmor kad može, posao, dete, porodica, sve i onda... A i dosta sekiracije. Znači, stresovi su mnogo. Ja gledam sad, na primjer, da sebi ne dozvolim to da se traumiram i stresiram, pogotovo za nebitne stvari. Da, mi imamo taj problem. Negativne ljude sklanjam od sebe maksimalno koliko mogu, znači izbegavam, jer ranije ja sam frizer po struci i onda dođu žene razne, ti slušaš, pa sve problemi na vas tako je, onda deliš savete, slušaš, pa ti to dođe nekako malo i na srce i sve to, sve se nekako povežeš sa njima i dalje sad ja naravno komuniciram, ali ne više tako. Znači jednostavno sam rešila da prvo sebi ugodim, pa onda svima. Vaša sestra, je li ona bila pušač, ili se hranila nezdravo? Kod nje je najveći problem bio stres. Radile smo zajedno u fabrici jednoj, tako da je ona bila na odgovornom mestu i stalno je bila pod stresom da li će nešto da se pogreši ili to tako. To je trajalo godinama, 4 godine je radila. Iz fabrike je otišla u invalidsku penziju zbog bolesti, tako da je stres kod nje bio okidač zapravo. Da, jer je to neko svoje stresiranje na poslu dovelo do bolesti.
Jeste, pa kad bi mogli taj stres da nekako izbacimo iz života, ponekad i neizbežno. Ali da, sve stresno, samo treba da naučimo da manje... Da se sa tim da. Jeste, primamo sve k srcu i da prosto kad na nešto ne možeš da utičeš, ne vredi da se stresiraš. Treba da se pusti. Prosto kad nešto ne može da se promeni, pustiš pa šta bude. Pa stvarno. Jeste, upravo ste skroz. Hoćemo da pozovemo građane i građanke, ne mora samo žene, mogu i muškarci, dobrodošli su. Sreda. Svi su dobrodošli. Sreda, 22. oktobar. U 11 časova na Vizantijskom bulevaru u opštini Medijana. Tutino igralište. Da, tako ga zovu, Tutino igralište. Tutino igralište. Sadnja drveća za sve naše... Da, kao znak podrške ženama obolelim i kutak sećanja za žene koje svoju su bitku izgubile, ali svaka ima svoju priču i one će nam ostati u svojoj borbi i u sećanju. Tako je. Devojke, hvala vam mnogo što ste danas bili moji gosti. Ja sam nekako uz vas. Ne znam da li ću stići. Koliko sati je to? U 11 časova. U 11 sati. Dobro, zbog posla sad ja nešto u glavi se presabiram. Da li ću moći, neću moći. Hvala vam puno. Ali želim vam da uvijek budete tako nasmejani, hrabre i da se vidimo i da pričamo o preventivi. Više o preventivi nekako. Da naučimo žene da treba na vreme da se pregledaju, da ne treba da se nerviraju. Tako je, daleko. I da ne treba da se plaše kad naiđe bolest, znači... Da se predaju. Tu smo, tako je, tu smo mi takođe da im damo snagu, podršku, da znaju da, eto, na primjer, ja sam posle 5 godina, evo, hvala Bogu, dobro, imamo... I da postoje lekovi. Tako, i lekovi su sada zastupljeni mnogo više lekova koji su i efikasni. Tako u razgovoru sa ženama, drugim, ja sam... I vi ste naučili. Treba da znaju da može da se živi sa tim, znači, kvalitetno. Da, mi se družimo, viđemo se. Terapija, eto, znači, može sve to lepo da se nikad ne vrate i da bude dobro i lepo. I da bude, jest. Mnogo vam hvala, zaista što ste danas bile moje gošće. Jovanka Stojković, Tanja Kostov iz Udruženja Važna si, bile moje gošće danas, muzika, reklame, pa se vraćamo.